És
ljudi koji prazi analiziraju srednjera čega. Gledajte se, možeš staviti zadnje, gledajte ananas kolege sa I onda će pripremiti i tako kako i što ono, tako isto tako. Tako i vi, prvi šampiona, sve te šampione i igre koje su osvojili medalje vi znate. I šta su radili i kako, tako vrste na internetu i gledate. Uglavnom, vajmokuta, ti šmektinjate kroz internet, gledate kroz internet, to ime će jako početi. Uvijek moramo imati korak dalje. Usahaj da ti dalje ne legeš, ali ti gledate. Ovo je baza za taj korak dalje. Eto da ovo je idemo vraćamo se na početak treninga. Da ponovimo šta smo radili. A usput da Marciju i Reki kažemo šta smo mi to radili danas. Što zdravimo nastavno tešnika, ali treba da pokušamo i počinjati. Kamaj? Prvi zadatak je pan, pa. Znači dva pogleda i jedan. I odlova sve. Idu. Ta. I tu su dva pogleda i jedan. Kako stavlješ pet odlova sve? Znači zadatak je ovo. Pan, dva. Nije. Tri. Nije. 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 Amplituda. Nije. Nije. Čekaj. Nije. Tad. Kretanje tijela. Nešto odgraša. Nije. Nije. Čekaj. Nije. Nije. Vraćanje ruku. Elastičnost muskulature, elastičnost. Impuls, dekontrakcija. Impuls, dekontrakcija. Hop. Hop. Ne, korači da. Nije. Nije. Elastičnost muskulature. Idom za kurala. Jame. Idemo najde. Tam. Hop. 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 Znači ono krično. Jedan. Arši čudan djadu. Hopa, vraćamo nogu ovdje. Čudan da marši, čudan djadu.